Svaka vam čast. Nek sam kompletna. Svaka čast. Hvala. Možete neke utiske skoka nešto? Ovo je moj drugi skok. Ja sam zvanični rekorder Evrope zbog visinskog stuba i zbog mojih godina. Tako da mi je ovaj skok kao sad nešto poznato. Međutim, visina je velika zaista i mislim da mi je trebala kaciga, zato što sam malo zagluvela. Inače, ovo sve se drugo lepo osjećam. Nemojte misliti da imam strah, ali mi je da mi zatrebalo. Samo zbog nas radi, molim vas, izvinite, ako možete da kažete kako se zovete i izvinjavam se, pitam na koliko godina. Ja sam Jovanka Ostojić, majka Kulina Gorena Ostojić. Svaka čast, hvala vam. Hvala vam. Jimmy, niko me čestit. Sigurno stavno. Ali lepe ovaj ala umira. Zato što on sve što treba i što ne treba. Odajem što moguće priznanje, vi ste za mene heroina. Hvala lepo, da vas poljubim. Budim tužan uspuno. Vaš sin Goran je kod mene kući, u Sarajevu, u Sarajevu, rodom. Uvijek je na mojoj vitrini, uvijek je moja slika. Zahvaljujem se ovome sinu, ne da kod mene. Ja teško izdržati ovome na pozornijem čovekom. Ono što je sa nama jedna izuzetna dama, Jovanka Ostojić, majka našeg herojski poginulog odobranca, potpukovnika Gorana Ostojića, kojeg se i danas sa radošću sećamo i u čiju čast se i organizuje padobranski kup u Srbiji. Samo padobranci znaju zašto ptice pevaju.